Beograd kao najveći i najnaseljeniji grad u Srbiji zaslužuje posebnu studiju kako se nosio sa COVID-19. Od samog početka najveći broj novoobolelih i zaraženih u Srbiji bio je u Beogradu. Činilo se u jednom trenutku da je grad okupiran koronom. Počele su da se šire vesti da se pacijenti iz Beograda voze u druge gradove Srbije jer su kapaciteti u Beogradu popunjeni. Sa druge strane, najveći primjeri kršenja propisanih mera bili su upravo u Beogradu. Beograd je beležio i proteste koji su jedino virusu išli na ruku i antivakser kolo oko spomenika Stefanu Nemanji i brojne korona žurke na splavovima i brodovima koji su plovili Savom i Dunavom. Ipak, treba imati u vidu činjenicu da je najveći broj vakcinisanih građana Srbije u Beogradu. U Srbiji su od početka epidemije zvanično potvrđena 893.023 slučaja infekcije. Procenat smrtnosti je 0,89%. Do 15 časova 23. septembra 2021. u Srbiji je testirano ukupno 5.498.341 osoba koja je ispunjavala kriterijume definicije slučaja. Gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić izjavio da je u Beogradu prvom dozom vakcinisano 57,5% građana, a drugom 55,5% i da glavni grad nikako da dostigne željeni procenat od 70% vakcinisanih. Da li je interesovanje za vakcinu povećano, kako se povećava i broj zaraženih, pitamo današnju gošću opstajanja, doktorku Draganu Milošević. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Kakva je trenutna situacija iz prve ruke? Ovako, što se tiče same vakcinacije, malo tu stagniramo. U stvari, onako kako je krenulo, pošto sam ja bila na sajmu 5 meseci, ja sam zaista mislila da će to biti i da ćemo dostići i postići kolektivni imunitet. Međutim, u jednom trenutku je to stalo. Uglavnom, to su mlađe osobe koje se nisu vakcinisale. Što se tiče starije populacije i to što je išlo po stručno-metodološkom uputstvu, kako smo imali protokol, svi su oni zaštićeni, vakcinisani. Evo sada je u toku i davanje treće, odnosno booster doze. A imate li možda informaciju zbog čega ne žele da se vakcinišu? Upravo ono što sam vam rekla, tu su različite teorije zavere, onda priče da vakcina je loša, da nije ispitana, da utiče na plodnost, da utiče da ste čipovani, da farmaceutska industrija hoće da zaradi. Znate, to su priče koje se provlače. Onda tu su antivakseri koji zaista, svako ima prava izbora. Da se razumemo, ovo je vakcina, ono što ja stalno pričam i to je lični moj stav. Ovo nije obavezno, ovo je preporučena, ali ako vidite da je pandemija u svetu i naravno i kod nas, i ako imate mogućnosti da se vakcinišete, pa dajte da se vakcinišemo, da ipak smanjimo broj obolelih, broj smrtnih slučajeva, broj post-covid komplikacija. Znate, vidjet ćemo za par godina šta će biti. Booster doza jeste preporuka, ali stalno naglašavam stručno-metodološko uputstvo koje je izdato i koje mi poštujemo protokole. Znači, treća booster doza zaista jeste za osobe preko 70 godina, za imunokompromitovane osobe, za osobe preko 60 godina koje imaju neko pridruženo oboljenje. Ne treba se plašiti, jeste taj period od 6 meseci kada po nekim saznanjima i studijama dolazi do pada broja antitela, ali vi svakako imate antitela i svakako je vaš organizam prepoznao, ako ste vakcinisani naravno. Tako da primanje treće doze, evo sada ovih dana... Da li to znači da ja koja sam primila prve dve doze, nisam u rizičnoj grupi, nemam neka hronična oboljenja, ne moram da primim treću dozu? Ne morate da primite, ali je preporuka. Ali je preporuka. Preporuka, znači preporuka jeste. Moram pisati da sam sasvim slučajno čuo jedan put jednu rečenicu koja čini mi se da je ključna kada je u pitanju vakcina. Bila je priča na temu da li su vakcine dobre ili nisu dobre. I onda sam pripučio da je neki doktor rekao da bi se čovjek vakcinisao mora da bude zdrav. Ukoliko nije zdrav, onda možda ima problem. Da li zaista to početna stavka na osnovu koje će vakcina da deluje? Svakako da se moraju da konsultuje svojim doktorom. Ima neka stanja kada ne može, kada pacijentima ne savjetujemo da se vakcinišu, to su posebna stanja imunosupresije. To su neka alergijska stanja, neko ko doživa ozbiljan anafilaktički šok.
onkološki pacijenti mogu da se vakcinišu, ali moraju da se konsultuju sa svojim onkologom. U klinici za pulmologiju imamo deo, naravno i onkološki, poprilično veliki, u stvari najveći u celoj zemlji, a pacijente savjetujemo da se vakcinišu 7 dana posle primjenjene terapije ili u periodu kada posle hemoterapije, kada čekaju kontrolne skenere, ali imamo period kada ih mi savjetujemo kada da prime vakcinu, ali u svakom slučaju jako je mali broj ljudi koji ne mogu da prime vakcinu iz nekog medicinskog razloga. Vi ste vakcinisani, pretpostavljam. Ja sam 3 doze primio. I treću dozu. I booster dozu, jeste. Ima sad tu isto dosta dilema, pošto je građanima ostavljeno da oni biraju, što sad ne znam koliko je dobro, jer mi smo laici, pa onda sad čujemo šta ko kaže, pošto ste vi apsolutno adekvatna osoba s kojom mogu da popričam. Evo, recimo, na primjer, neko ko je primio prve 2 kineske vakcine, šta mu predlažete, koju treću da primio? Kad je neko primio 2, prvo, meni se lično ne dopada da postoji izbor na samim stanovništvu da se odluči za treću dozu koju ću. Mislim da, ako me lično pitate, znači da li su pacijenti preboleli ili nisu preboleli COVID-19, ja sam za to da ostanu pri istoj dozi, znači da primi istu vakcinu. Oni koji nisu preboleli posle 2 kineske imaju takvih radova da je dobra Pfizer vakcina, tako da specifično je. Da, govorim prvenstveno recimo da onima kojima ništa nije bilo, koji nisu bili zaraženi, recimo primili su 2 iste, na primjer kineske, pošto očigledno da je kineska vakcina... Ja sam primio sve 3 iste doze. Sve 3 iste doze ste primio. To je odgovor. To je moj stav. A kada su u pitanju vakcine kao takve, pretpostavljam da je bitno da se primi svaka, ali... Najvažnije da se primi. Ja i pacijentu kažem, kažite mi kao da očekuju da ću im reći neku tajnu koja je tako negde nadvijena iznad svih nas, ali uvek je odgovor da prime bilo koju vakcinu. Da, da. Ali dobro, ljudi to očekuju, znate, pošto nisu stručnjaci, očekuju od oficijalnog lica da im kaže šta da radi. Ja im kažem da se vakcinišu. Nema nikakve misterije, nema nikakvog nešto iza i ali, nego najvažnije je da se vakcinišu.